14. jun je posvećen Svetskom danu dobrovoljnih davalaca krvi. Ove godine slogan glasi "Davanje krvi je čin solidarnosti." I zaista jeste. Učestvovati u spasavanju ljudskih života je nešto najhumanije što možete učiniti. Kako bi se zahvalili dobrovoljnim davaocima, Crveni krst Stara Pazova svečano je dodelio priznanja ovim plemenitim ljudima. Radovan Trivičević iz Vojke je čovek koji je čak 106 puta donirao svoju krv, što je zaista zadivljenje. Davne 81. godine je prvi put dao krv u vojsci. Imao sam jednu neprijatnu situaciju u porodici i znam šta znači kad nema. To me vuče, znači, bolje da dam nego da tražim. To je moje neko pravilo, neki princip, tako da znam šta znači kad nema. Jedan od dobrovoljnih davalaca krvi koji su primili priznanje je i Jovica Šavija iz Nove Pazove. On je humanost na delu pokazao 50 puta. Mislim da je to jedno humano delo i da svi mi možemo da nađemo i vremena i da damo, jer nama ništa to ne znači, a nekome to, kao što ste rekli, život. Zašto baš 14. jun? Zato što je na današnji dan rođen austrijski biolog Karl Landsteiner, koji je zaslužan za otkriće krvnih grupa, za što je dobio i Nobelovu nagradu. I zato je tradicija Crvenog krsta Stara Pazova da se baš na današnji dan posebno zahvale svim humanim ljudima koji deo sebe daju za druge. Vi dajete deo sebe, praktično deo svog tela, i dajete nešto što ne može da se napravi, što ne može da se kupi. Znači, dajete nekome život, po meni nema humanijeg čina od toga, i uvek volimo da se družimo sa našim davaocima i da ih uvažimo koliko god je u našoj mogućnosti. Crveni krst Stara Pazova u svakom mestu Staropazovačke opštine jednom mesečno organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Podsećamo da svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina može biti davalac, a sve što treba jeste volja i malo vremena.